Halo, dobar dan, da li je to servis muzičkih instrumenata? Da, izvolite. Ja imam jedan problem sa harfom. Dobro. Miriše mi na meso. Pa ne znam kako ćemo to da rešimo. Ja i moji drugari smo planirali da pravimo roštilj, ali nismo mogli da nađemo roštilj, pa sam ja uzeo maminu harfu, oborio je, ispod nje založio vatru i na žicama peko meso. I tu smo ispekli nekoliko kobasića, ali sad ne mogu da operem taj miris. I kako je roštilj ispao? Pa to su bile 2-3 kobasice. Nije bilo nešto puno, ali je lepo ispalo. Odlično. Pa znači da je to neka stara harfa, verovatno, pošto su to sve metalne žice, pošto je mogo roštilj da se ispeče. Da, od metala su. Pa ne znam, ako možete da donesete harfu pa da vidimo šta možemo da uradimo, ako može neki problem da se reši. Ali ona je još je vruća. Kako mislite? Od vatre. Pa ništa, onda ugasite vatru i sačekajte da se ohladi, pa polako je donesite to kada prođe sve. A šta mislite da je stavim u veš mašinu? Pa mislim da to nije dobra ideja. Ako je rasturim prvo, pa onda stavim deo po deo i ohladim. Da li bi moglo to tako? Pa sve bi to moglo, sad ne znam kako bi to bilo kasnije da se sastavi. Pa jel možete vi da je sastavite? Teško posle toga svega. Jeste vi nekad pekli roštilj na harfi? Nikad, zaista. Uz osmeh život dobro zvuči. Kviz